Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim gabon tortu. Evo šta je potrebno. 9 jaja, 170 g šećera u prahu, 150 g čokolade za kuvanje, 400 g putera, 400 ml tečnog šlaga, 190 g pečenog mlevenog lešnika, 350 g kristal šećera, 200 ml neutralne pavlake, 200 g bele čokolade, 100 g mlečne čokolade i 200 g krem sira. Šerpu sa vodom sam stavila na ringlu da provri i ja počinjem sa pripremom fila. 9 žumanaca sam odvojila od belanaca, pa ću žumanca umutiti sa 170 g šećera u prahu i onda ću ih kuvati na pari. Voda je počela da vri, stavljam činiju sa žumancima i kuvam dok se lepo ne zgusnu. Žumanca su gotova, kuvala sam ih 15 minuta. Sada ću dodati 150 g čokolade za kuvanje, mešati dok se ne istopi čokolada i onda ostaviti da se ohladi. Kada se fil ohladi, počinjem sa pripremom kore. 9 belanaca ću umutiti sa 150 g kristal šećera. U dobro umućena belanca dodajem 90 g mlevenog lešnika i 3 kašike ohlađenog fila i sve lagano promešam. Dobijenu smesu sipam u pripremljenu modlu i stavljam u rernu zagrejanu na 180 stepeni. Sada ću napraviti karamel. 200 g kristal šećera ću istopiti na laganoj temperaturi. Kada se šećer istopi, dodajem 200 g putera i mešam dok se ne istopi. Dodajem 200 ml neutralne pavlake, malo soli i ostavim da se kuva uz stalno mešanje još par minuta. Ringlu sam isključila, dodajem 200 g bele čokolade, mešam dok se ne istopi, prebacim u činiju i ostavim da se ohladi ne skroz nego da bude mlak. Kora je gotova, pekla sam je 20 minuta na 180 stepeni i ostavit ću je da se ohladi. Prohlađen karamel ću malo umutiti. Dodat ću 200 g krem sira. Sve lepo sjediniti i ostaviti da se dobro ohladi. 200 ml tečnog šlaga sam umutila. Sada ću umutiti 200 g putera i dodat ću ohlađen fil. Dodajem 100 g mlevenog lešnika i 200 ml umućenog šlaga. 100 ml tečnog šlaga sam umutila pa ću dodati u ohlađen karamel. Pošto sam žurila, ja sam pekla jednu koru pa sam je podelila horizontalno na 3 dela. Predlažem da pravite 3 kore od po 3 belanceta. Prvu koru sam stavila u modlu, premazujem polovinom čokoladnog fila. Sada premazujem polovinu karamel fila. Stavila sam drugu koru pa ponovim postupak. Stavila sam treću koru, tortu ću pokriti folijom i staviti u frižider da se dobro stegne. 100 ml tečnog šlaga ću dobro zagrejati.
Dodat ću 100 grama mlečne čokolade. Mešati dok se čokolada ne istopi i kratko prohladiti. Prohlađenim prelivom ću premazati tortu i vratiti u frižider da se preliv stegne. Prijatno! Njam njam!